Šta je poenta ove slike? Njena umetnička vrednost? Ne, ona sada nije bitna. Morat ću da je objasnim, jer vidim da i zastupnici Hamasa objavljuju nerazumevajući njen smisao. Šta slika predstavlja? I Palestinci i Jevreji imaju skloništa pod zemljom. Palestinci imaju mnogo više nego Jevreji, 100 kilometara tunela pod zemljom. Ali za razliku od Jevreja, Palestinci ne čuvaju svoje žene i decu u tunelima, već kriju svoje rakete. A žene i deca, umesto tunelima, oni su s polja. Sami Palestinci zaklanjaju svoja mesta odakle raketiraju Izrael decom i ženama. Oni raketiraju Izrael iz gustih stambenih četvrti, tako da kada im Izraelci odgovore raketama, onda stradaju žene i deca, čijim stradanjem oni tada manipulišu. Šta bi Izraelci tada trebali da urade? Amos Oz, jedan od najliberalnijih Izraelaca, u intervju za nemački radio još 2014. godine je pitao voditelja. Prvo pitanje, šta biste uradili da komšija preko puta, koji sedi na svom balkonu, stavi dečaka u krilo i počne da puca mitraljezom na vas? Drugo pitanje, šta biste uradili da vaš komšija preko puta kopa tunel od svoje kuće do vaše kako bi vam razneo kuću ili kidnapovao porodicu? To su dva pitanja, a sada možemo da nastavimo intervju. I kasnije tokom intervjua on objašnjava. Ali to i jeste Hamasova strategija. To je razlog što je za Izrael ovo gubitnička situacija, kako god okrenete. Što više izraelskih žrtava, to bolje za Hamas. Što više palestinskih žrtava, to opet bolje za Hamas. Završen citat. Ako pitamo predstavnike Hamasa i one koji ga podržavaju, šta je cilj njihove borbe? Oni će odgovoriti da im je cilj da spasu svoj narod koji je trenutno životno ugrožen raketiranjem od strane Izraelaca, ukidanjem isporuke vode i struje. Međutim, istina je da Palestinci uopšte ne vode borbu da spasu svoj narod, već da spasu svoj poniženi i uređeni gordi ego. Umesto da spasu svoj narod, oni su spremni da ga žrtvuju za odbranu svoje gordosti. Oni reaguju isto kao i srpski narod kroz istoriju, koji toliko puta pokazao spremnost da žrtvuje svoje živote u odbrani svog nacionalnog i gordog ega. Kada je za vreme Drugog svjetskog rata nacistički okupator streljao 100 Srba za jednog ubijenog Nemca, to nije omelo ustanike da prestanu s otporom. Što otkriva da ustanike nije pokretala ljubav prema narodu, već mržnja prema okupatoru uz totalno odsustvo ljubavi prema čoveku. Isto bezumlje se videlo i 90-ih. Odobravajući zločin nad civilima druge strane, naš čovek je dao drugoj strani izgovor da pravdu uzima u svoje ruke i da čini zločin nad našim civilima. Naš čovek je znao da će osveta neprijatelja da se vrati na glavu nevinih pripadnika našeg naroda, ali on na to nije mario. Da mu nije bilo stalo da odbrani ljudske živote, već da ih suludo žrtvuje, jasno otkriva analiza smisla njegovih parola koje je izjavljivao i tokom Drugog svjetskog rata i tokom rata 90-ih. Navešću nekoliko primjera. Bolje grob nego rob. Bolje rat nego pakt. Ako treba, od zemlje ćemo napraviti izgarišta da bismo sačuvali svoja ognjišta. Do poslednjeg čoveka ćemo se boriti da se ne izvrši genocid nad nama. Te parole otkrivaju da je ljudima manje stalo do života, a više do odbrane svoje gordosti, do svojih nacionalnih vrednosti i do svoje zemlje. Pa zar nisu ljudi vredniji od zemlje na kojoj žive i njihova duša nije li važnija od njihovog gordog obraza? Samim tim što svoje svetinje i zemlju stavljaju iznad samog Boga i života ljudi, takvi ljudi otkrivaju da su im svetinje i zemlji idoli i da njima krše prvu Božju zapovest koja glasi: nemoj imati drugih bogova uza me. 2. Mojsijeva 23. Onaj ko brani svoje svetinje i svoju zemlju ubilačkom mržnjom, ne samo što nije dostojan te svetinje i zemlje, već nije dostojan ni sopstvenog života. Naime, onaj ko u srcu gaji mržnju, kriv je pred Bogom kao ubica,
jer bi ubio da se ne plaši posledica. I završit će u ognju pakla u dan suda ako se ne pokaje. Još u Starom Zavetu čitamo: nemoj mrzeti na brata svog u srcu svom, ne bude osvetoljubiv, 3. Mojsija 19, 17, 18. I u pričama Solomovu čitamo: nemoj govoriti osvetit ću se za zlo, ne govori kako je od meni učinio, tako ću ja njemu učiniti. Kad padne neprijatelj tvoj, nemoj se radovati. Ako je tvoj neprijatelj gladan, hlebom ga nahrani. U Novom Zavetu čitamo: svaki koji mrzi, ubica je ljudski, 1. Jovana 3.15. Isus je pozvao Jevreje za vreme dok su bili pod rimskom okupacijom ne da brane svoju čast i svoj obraz, već da okrenu drugi obraz i da ga izlože poniženju radije nego da se brane od zla. I objasnio je da je njihova nespremnost da vole neprijatelje odlika neznabožaca. Citiram Matej 5. glava 38. 48. stiha. A ja vam kažem da se ne protivite zlu, nego ako te ko udari po tom desnom obrazu, okreni mu i drugi. I onime koji hoće da se parniči s tobom i da ti uzme haljinu, podaj mi u grtač. I ko te potera 1 milju, idi sa njim 2. Koji ište u tebe, podaj mu. I koji hoće da mu uzajmiš, ne odreci mu. Čuli ste da je kazano ljubi bližnjeg svog i mrzi neprijatelje svog, a ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje, blagoslovite one koji vas kunu, činite dobro onima koji vas mrze i molite se Bogu za one koji vas gone, da budete sinovi Oca svog koji je na nebesima, jer On zapoveda svom suncu, te obasjeva i zle i dobre, i daje dažd pravednima i nepravednima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakvu platu imate, ne čine li to i carinici? I ako Boga nazivate samo svoje braći, šta odviše činite? Ne čine li tako i neznabošci? Budite vi dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Na takvu kritiku bezumlje nacionalizma dobio sam razne replike, ali sada bih volio da prokomentarišemo ovu. Malo skučeno gledanje ako mene pitaš, to znači da svi koji su se borili protiv nacista da su teške budale. Odgovor. Budala je onaj ko ne vidi razliku između smislenog i besmislenog stradanja. Nacionalni romantičari ne koriste razum, već se oslanjaju na osjećanja. Zato i jesu romantičari. Isus je iznao shvatanje koje u skladu sa principima zdravog razuma rekao je: ili koji car koji pođe s vojskom da se pobije s drugim carem, ne sedne najprije, ne drži veće, može li s 10.000 sresti onoga što ide na njega sa 20.000? Ako li ne može, on pošalje poslanike dok je ovaj još daleko i moli da se pomire. Luka 14.31-32. Zato su i sami saveznici opominjali Evropljane da ne podižu besmislene ustanke koji će doneti više štete nego koristi. Knjiga Britanski period Drugi svjetski rat, delo autora Ashley i Jacksona, objavljena 2006. godine, detaljno opisuje politiku Velike Britanije prema ustanicima u okupiranim zemljama i tvrdi da su Britanci bili oprezni u podsticanju ustanka jer su smatrali da bi to samo dovelo do represalija i pogoršanja situacije za civile. Winston Churchill je u govoru u parlamentu 11. septembra 1941. rekao: nijedan britanski vojni plan ne uključuje podsticanje masovnih ustanaka. To ne znači da se neće dogoditi sporadična pobuna, ali to nije stvar strategije. U internom memorandumu Ministarstva spoljnih poslova Velike Britanije iz 1942. godine navodi se: kao što smo već mnogo puta ponovili, mi se nećemo usuditi da postičemo bilo kakve ustanke u okupiranim zemljama, jer smo uvereni da će Nemci odmah ugušiti svaki ustanak u krvi i da nećemo biti u stanju da pružimo bilo kakvu pomoć. Značajni članak je objavljen 12. septembra 1940. u australijskim novinama The Barrier Miner. Naslov teksta glasi: ratna kancelarija poručuje: ne podržite ustanke ili ćete izginuti. U tom tekstu se navodi da je Ministarstvo rata Velike Britanije uputilo apel svim narodima okupirane Evrope da se ne dižu na ustanak protiv Nemaca, jer to može dovesti do pogoršanja situacije za civile. I imam još jednu repliku na koju ću sad odgovoriti, koja glasi ovako: a znamo da kažemo da je mučenička smrt hrišćana u ime vere ispravna
I oni su samo trebali da kažu odričemo se hrišćanstva jer više volimo život, pa nas rimljani neće baciti lavovima. Po tebi oni su nedovoljno volili život koji im je Bog darovao. Moj odgovor na to je sledeći. Čovek treba biti spreman da radije umre nego da učini greh. Kada je u iskušenju da slaže, da ukrade, da prevari, čovjek bi trebalo da ima stav radeći umreti nego zlo učiniti drugome. Isto tako bi trebalo da se odupire ponositosti, gordosti, sebičnosti, telesnosti, opijatima i svakom drugom grehu. Međutim, to su moralne vrednosti, a ne nacionalne. Nažalost, ljudi ih ne razlikuju. Ljudi ginu za tričave stvari, za ćirilicu, ali ne i za apsolutne moralne vrednosti. Isus istu stvar ukorio kod Jevreja. Rekao je, ovi ljudi ustima me poštuju, a srce njihovo daleko stoje od mene, no zaludu me poštuju učeći naukama, zapovestima ljudskim, jer ostaviste zapovesti Božje, a držite običaje ljudske. Pogledajte vrednosti koje promoviše Njegoš u Korskom vencu. Crnogorske poglavice postavljaju poturicama uslove koji nemaju nikakve veze sa uzvišenim i moralnim zahtevima za Božjeg zakona. No lomite munar i džamiju, pa badnjake srpske nalagajte i šarite Uskrsova jaja, časne dvoje poslak da postite, za ostalo kako vam je drago. Zapazimo reči za ostalo kako vam je drago. Dok se insistira na držanju ljudskih običaja koji hrani nacionalni gord i ego, dotle stav prema Božjem moralnom zakonu se ostavlja kako je kome drago. Istu stvar srećemo i kod muslimana. Pitanje obrezanja i verskih rituala se stavljaju u rang Božjih zakona, kao da će čovjek postati bolji čovjek ako obreže svoje telo, dok su Božje zapovesti koje zahtevaju obrezanje srca njima popuno nepoznate. شارب الخمر ليس بكافر، الزاني ليس بكافر، المرابي ليس بكافر، آكل الحشيش والمخدرات ليس بكافر، وإنما جاء في الصلاة. قول النبي صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. بين المرء والكفر والشرك ترك الصلاة. يعني فليفعل الإنسان ما يفعل من المعاصي، المهم لا يترك الصلاة. Muslimani ne smatraju da neko nije više musliman ako otvoreno krši 10 Božjih zapovesti, već ako ne ispunjava svakodnevno svoje verske obrede. Takozvani lepi verski nacionalni običaji služe samo da zavaraju savest, dok su popuno nemoćni da ukore sebičnost, gordost, mržnju, telesnost i druge grehe ljudskih srca. Ljudi dižu ustana kako su ugroženi u ispoljavanju svojih spoljnih verskih i nacionalnih običaja. Ali kada treba da se suzdrže od laži, prevare, lopovluka, preljube, ubistva, to im nije bitno. Isus nije rekao da će ljude opoganiti odricanje od verskih i nacionalnih običaja, već je rekao, što izlazi iz čoveka, ono pogani čoveka, jer iznutra iz srca ljudskog izlaze misli zle, preljube, kurvarstva, ubistva, krađe, lakomstva, pakosti, zloće, lukavstvo, sramote, zlooko, huljenje na Boga, ponos, bezumlje. Sva ova zla iznutra izlazi i pogane čoveka. Marko 7:2-23. Licemerno je kako naš čovek hoće da strada za svoje nacionalne vrednosti i svoju teritoriju, a nije spreman da trpi, da se žrtvuje i da strada zarad dobra drugih ljudi. To nije problem samo našeg čoveka. To je problem dekadencije celog ljudskog roda. Ljudi se žrtvuju za zaludne stvari. Žrtvuju život radi užitka, odajući se nezdravim porocima i numerenosti. Žrtvuju život iz inata zbog povređene gordosti i osvete. Ali da žrtvuju sebe radi dobra druge osobe ili čovečanstva, to je podvig retkih, onih koji su izabrani za carstvo nebesko.